Peti Parkić na najbolji način pokazuje koliko se menja Beograd i kako se menja Zvezdara. Ovaj prostor je 2008. uzurpiran od strane tadašnjeg grada od građana, ovde su bili protesti, još 2008. tadašnji gradonačelnik je obećao da će ovde napraviti Parkić. Prošlo je 13 godina i niko nije uradio ništa. Prošle godine smo mi uspeli da rešimo imovinu, izgradili smo Parkić, kreirali smo ga zajedno sa građanima i danas imamo mesto gde se okupljaju deca ne samo iz ovog dela grada, već dolaze iz drugih delova grada. Već danas smo organizovali pozorišnu predstavu za decu, jer danas moja pokretna kancelarija obilazi Zvezdaru, danas je dan opštine Zvezdara i mislim da je ovo najbolji primer kako zajedno možemo da menjamo grad i kako zajedno Beograd može da postane bolje mesto za život svih nas. Kako zajedno mogu da budu bolji i Zvezdara, i Mali Mokrilug, i Mirjevo, i Lion, i svaki deo grada. I zato sam danas srećan što je Peti Parkić ne samo kao što vidite da ga građani čuvaju, već postaje mesto gde se dešavaju potpuno nove stvari, dešavaju pozorišne predstave i ovako naš grad činimo komfortnim za ljude i ovako Beograd postaje grad za ljude. Što se samog Mirjeva tiče, Mirjevo je posebno naselje u Beogradu, jedno od najvećih koje imamo i ono je veće od mnogih gradova i opština u Srbiji i ono zaslužuje posebnu pažnju grada. Danas smo obišli radove na zacevljenju Mirjevskog potoka koji je veliki i zdravstveni i komunalni i ekološki problem u Mirjevu i to je ono što smo obećali građanima, predsednik opštine ja već tokom sredinom godine, grad je obezbedio sredstva, to je 70 miliona dinara, od toga to je znači skoro 600.000 evra i do kraja godine će biti zacevljen ovaj potok, što znači da više neće biti otvorene kanalizacije, to jeste jedan od većih problema. Opština će raditi rekonstrukciju mesne zajednice, tamo će se napraviti opštinski uslužni centar, biće jedna multifunkcionalna sala opet za neke kulturne događaje. Grad Beograd je već izabrao izvođača za projektovanje i izvođenje novog vrtića u Mirjevu. Vrtić se projektuje, očekujemo na proleće da počne da se gradi, radit će se nova osnovna škola, nju će raditi Agencija za investicije grada Beograda, odnosno Sekretarijat za investicije, već sve završavamo eksproprijaciju, znači bavimo se time i širimo ulicu Dragoslava Srejovića. Ona se sada širi do Volgine ulice, nastavit ćemo da širimo do Mirjeva, to će podrazumevati više troškova, ali o tome ćemo naravno razgovarati, kao što ćemo širiti i bulevar Kralja Aleksandra, s obzirom da tu predviđena velika eksproprijacija skoro 80 miliona evra, radit ćemo to u fazama i ono što je najvažnije za Mirjevo, to je da će Mirjevo 2028. godine dobiti prvu liniju metroa, odnosno prvu stanicu metroa i Mirjevo će biti završna stanica prve linije metroa, što znači da će građani Mirjeva recimo do Žarkova stizati za 23 ili 24 minuta. I to će potpuno promeniti način života u Mirjevu i će oni biti saobraćajno povezani sa čitavim gradom i na taj način u stvari pokazujemo koliko je nama Mirjevo važno. Tako da, kao što sami možete vidite, dosta stvari je na stolu, dosta problema ima, ali kao što vidite, kada razgovarate sa ljudima, problemi mogu da se reše. Kao što postoji mnogo stvari koje je već rešena i ovakva vrsta razgovora je najbolje odražava politiku koju mi vodimo u gradu, a to je politika koja mora da bude dobra za ljude. Nema dobre politike ako nije dobra za ljude. Mora danas da bude bolje nego što je bilo juče, a sutra mora da bude bolje nego što je bilo danas i kad je tako, svi su naravno zadovoljni.